Gde, bra, slušaj, mi osmi razred, to je bilo, da, osmi razred. Bili smo, brate, prvi na opštinskom, prvi na gradskom, prvi na međuokružnom i bili smo, brate, u peti na republičku. Pa ne, pa imali ste vi jak, pa da. Ali osnovna škola Ivo Andrić, gde, bra, znaš koliko smo bili jaki, Kunjemci? Pa verujem ti, pa da. Znači, peti na republičku. A čekaj, ti si bio osnovna škola Ivo Andrić? Da. I ja. Stvarno. Rekla si to 18 puta, bro. Stvarno? A možeš ko znao? Evo, vidite kako sam ja izgledao, ovo je, brate, prva srednja, mislim. Da, imao se. Ja mislim, ili tako nešto. Možda nisi konec. Dobro, reži ja to kad klikne enter. I, znaš, kako mi je čudno kad sam našao ove slike pre neki dan, brate, ono, nemam nijednu tetovažu. Reži ja se čujemo. Bravo, da vidimo kakav si bez tetovaža. Možda nisi konektovan. A? Možda nisi konektovan. Ajde, vidit ćemo posle. Konjektovan sam, brate, sad će. Gde si, bre, ti? Pogledaj kakav pacov, brate. On je ovo desno. Ovo si ti? O, bre, nisam ovo. Pogledaj ovo, volim te, brate. Ovde si osmi razred, šta? Pa prva srednja, ja mislim. Pa da. Čekaj. Evo, bez tetovaža, ja kad sam vidio sebe bez tetovaža, ne mogu, znaš, kako mi je čudno. Ko drugi lik, brate. A čekaj, šta si trenirao? Futbal ili... O, neko mene zajebe. Ste rekli me zajeba ili šta je ovo, brate? Šta će ti lopta? Usom na bazen brišo, kakve veze imaš, šta će mi lopta? Na košutnjak, a? Osam kod mene na zgradi na Miljakovcu. Znaš, kako mi je čudno sebe bez tetovaža kad vidim, kunjemci. Pa ja te znam ovakvog, bre, sa futbala. Da su ti tad ljudi pričali... Aj, bi ti bilo. Da su ti tad ljudi pričali da ćeš biti zelen i šaren, u isto vreme ne bi... Pa poverovali bi, u šumu ne bi poverovali. Pa vidiš da bi po faci tamo da ima... A čekaj, si bio isto neozbiljan i bez tetovaža ili to sad ima veze s tetovažama? Te, bra, ja sam bio u osnovnoj školi, ja sam imao, brate, ono, sve petice, ono. Jesam ja bio malo lutkast u osnovi, ali sam se više nekako baziran učenje, ne znam kako to, šta se tu dešavalo, zašto sam ja bio toliko dobar džak, majke mi, sve to, sve u fulu. Imao sam neke ispade, ali nije bilo toliko strašno. I onda kad sam krenuo u srednju, znači totalno, kao da me neko otkinuo nekom lopatom, udario u glavu i totalno se sve, brate, izokrenuo. Ja se sećaš koja ti je prva tetovaža? Da. Koja? Kinesko slovo, brate, neko, ja i dva drugara, brate, to je drugar jedan što svira klavir. Sad treba da izađe uskoro i još jedan drugar smo istotvirali kao to neko kinesko, znači kao valja braća, bratstvo, nešto, nemam pojma. Jedinstvo. A koliko si godina, si bio mlad baš ili... 18. Eto, pa dobro. I znam da sam uradio ovde da ne vide moji, drugu sam isto uradio da ne vide moji i treći sam probio led, brate. E, vidiš ti si imao 18 godina i tetovirao si se, nisi hteo da vide tvoj, znači imao si neko strahopoštovanje ili kako god, či bilo ti je bitno da ti roditelji vjerojatno se ne ljute, ne viču i tako dalje. Pa normalno. A danas, ovi od 18 godina, šta to sve će automobili, to su one face glavne. A si ti tetovirala nekak? Ne, jesam, ali imala 20... Ti imaš tetovažu? Imam, da. Ali ja sam pitao, nisam ja uradio da ne... Ja sam pitao i rekao ne može, e, sad i da ne može. Da, razumeš? A sam krio dosta. I Milici, ti isto imaš što je to važno? Da. A dobro, ti imaš jednu. Ali se ne vide. Pa da, ni moja se ne vide. Baš sam zato i... Ja imam dve tetovaže. Ti nemaš ni jednu? Pa ko da imam? Mora ti uradimo jednu, Boro. Ma ne, ne, neću. Pa ne da hoću ja biti to stvarno... Pa ne radi me. Kako me bude neko odradilo životu, uradit ću. Da, da, i kažu da tetovaža... Nikako me ne privlači to sad. On ne zna ni šta bi s tetoharmonikom se... Ma ne, bjel. Ne, tetovirao bi i tvoj lik ovde.